tad je Šekularac bio na klupi i kaže ko je bre ono teško prezimne, mogu da ga izgovorim, Kanadar, tako onako kaže. Posle ista ta godina vratili su se iz vojske Den Savićević i Darko. Pančev. Da, tu je bio Pixi, tu je Robi Brusenečki, već se uklopio Mozaik. Ali ja i Pixi smo otišli, došli su Jugović i Siniša Mihajlović. Već pokojni, Bog nam odušao prosti. Ta zadnja utakmica, ja sam odigrao jednu utakmicu oficijalno za reprezentaciju Jugoslavije. To je bila u maj mesec Poljska. Lir je priznan, kad smo ih dobili 8-2, onaj čuveni Pixijev gol od volej i onda u prvenstvu, prva utakmica protiv Slobode iz Tuzle. Vidite kako nam je tekla karijera. Pelister, Vardar, Crvena zvezda, Deportivo La Corunja, Karšija ka Turciji i onda vrati se. Bio je deo zvezdine generacije koja je osvojila Evropu i svet. Ipak, otišao je leto pre Barija, isto kada i Pixi. Te 90. godine, kao standardni prvotimac, doprineo je osvajanju duple krune na Marakani. Činio je trio Makedonaca, Pančev, Najdoski, Kanatlarovski. I svo troje, pre zvezde, igrali su u Vardaru zajedno. Naravno, i dan danas su veliki prijatelji i viđaju se gotovo svakodnevno u Skoplju. U trenutku razgovora ugostio nas je u Vranju, gde se po drugi put oženio, a pogled čuvenog pržara bio je veličanstven, kao i njegov učinak u zvezdi. Za samo jednu sezonu postao je drag među zvezdašima, kao neko za 4-5 godine na Marakani. Uostalom, takvo mu je ime, Dragi Kanatlarovski. Dragi, lepo te videti i hvala na gostoprimstvu. Lepo je videti, isto. Hvala puno na gostoprimstvu, a lepo je videti ovakve fotografije. Ima i crno-belih, naravno i u tom periodu su bile takve fotografije, ali uglavnom u koloru crveno-belih. Pričat ćemo, dragi, o zvezdi, ali nekako, eto, pominjam već četvrti put, dragi, takvo ime i takva i osoba nekako ide uz to ime, draga osoba, to kažu svi. Prijatelje i saigrače bivši. I kad se žena naljuti na mene, ona kad me nazove dragi, onda već drugačije zvuči. Već je sve drugačije, eto odmah i šale na početku razgovora. Inače, Dragan vas zovu, što nije vaše ime? Nije, ali... moje ime je Dragi, međutim, od ranije ono su počeli da me zovu Dragan i ostalo to tako. Ali, i znam, piše novino. Znam i za nadimak Capar. Capar, jeste. Ja. Nadimak, zato što potičem od jedno selo, moji roditelji su tamo. Od Capari, to je ispod vrha Pelister, negde oko 700-800 metara nadmorska visina. I zbog toga je taj nadimak, kad mali kad počinješ da igraš, znaš kako ide to, već počinje Capar i to mi je ostalo. Nedavno sam se vidio sa Pančevom i baš mi pokazuje broj telefona u telefonu i Capar. Capar. Nema ni Dragi, ni Kanatlarovski, nego Capar. Capar. Uostalom kumovi ste, o tome ćemo pričati. Dragi, da krenemo, nekako vas svi pamtimo iz perioda Crvene zvezde, iako je bila samo jedna sezona. Pitaću vas kasnije zbog čega samo jedna sezona, ali ste ostavili dubok trag i za tu jednu sezonu, ali da krenemo od samog početka. Pelister, vidim ovde zeleni dresovi, pretpostavljamo su ove to prve fotografije. Zeleno-bela boja, zeleno-bela. To je klubski emblem. Pelister. Čuveni makedonski klub iz Bitolja, da? Jeste. Moje koraci su tamo. Još kao mladi, dok smo igrali u tim školama fudbal. To je bilo davnih 76. 7. 8. I kao omladinci, svima nama je bila jedna jedinstvena cilj da saigramo za svoj klub, za svoj grad i damo svoj doprinos. Međutim, kako se vreme prolazilo, odvijalo se,
već počinje da se projavlja interes od nekih drugih klubova. Posle 4 godina igranja u Pelisteru, tad nije bilo ko sada u ovo vreme da ima internet, da je sve dostupno za minut, za dva, za pet. Kompletne informacije saznaš za kratko vreme. Onda najbliži Pelisteru je bio Vardar. Vardar. Tu je Vardar, ali ajde samo još malo oko Pelistera. Je li ima neko poznato ime? Ja iskreno pa ima, sad ne znam tvoja generacija, Pelister. Koja je to bilo. Kad gledaš ovu sliku, ali... Da. Pa, ja, dobro, ja to sve znam. To je Živan Ljukovčan. Bivši golman na... Ljukovčan je bio tako. Da. Bivši golman Crvene zvezde. Pa onda tu su Blagoje Kitanovski, koji igra u Radnički Niš posle toga, da, bio golgeter prve lige. Tako da, Bitolj kao i Pelister dali su mnogo fudbalskih imena. Od ovih koji malo poznatijih, koje se sećamo, Mitko Stojkovski igrao u Crvenu zvezdu, onda Đorđe Hristov igrao za Partizan. Mitko Stojkovski je sada, ako se ne varam, sportski direktor u Bitolju. On je predsednik kluba. Predsednik kluba, eto, znam da je neki visoki funkcionar. Da. I tako da, igrajući za Pelister, ja i Kitanovski smo bili jedno vreme i amaterski reprezentativci Jugoslavije, gde je trener bio Toplak i jedno vreme je bio Ivan Čabrinović. Aha, Čabra, čuveni. Čabra, pa posle Čabra bio trener u Pelisteru, bio tamo kod nas. Kasnije jedno vreme i selektor. Jeste. Po raspadu se pravio. Je li ovo sada već Vardar? Ovo je Vardar. Ja sam u Vardar 84. peta sezona prešao, a pre toga sam trebao u Crvenu zvezdu da potpišem, sve je bilo gotovo. Iz Pelistera u zvezdu, da. Iz Pelistera, da. Bio sam u Beograd, sve se dogovorili, međutim propao je taj transfer zato što predsednik je teo tako, Butlevski, i on se dogovorio nešto sa Hajdukom i onda mene su poslali tamo u Split i onda i tamo se nešto izjalovilo kao, ali to sve bila igra smišljena od ovih iz Vardara. I tako sam ja dobio uslov ili Vardar ili ostajem u Bitu. I onda, razmišljajući i donio sam pravu odluku u to vreme, imao sam taj jedini izbor, a Vardar je bio klub koji, eto, po prvi put je izašao u Evropu. I mi smo posle, tu je bio Darko, Ilija Nedovski, tu su bili Stanojković, da. Čuvene crne... Janevski, Toni Savjevski. Čeda Janevski, ali da. Tada bio. Zato izvini što te prekidam, ali čuvene crne frizure, gusta kosa, to je tako bilo u vaše vreme. I Vardar, sad molim te da ponovimo još jedno, Darko Pančev, Ilija Najdovski, Čeda Janevski. Čeda Janevski, Toni Savjevski, Bogdan Stanojković, bio i Dragi Setinov jedno vreme. Pa Mirko Petrov i tako da, Vasil Ringov, Đore Jovanovski, stvarno jedna izuzetno jaka ekipa, kvalitetna. Pričat ćemo o Duploj Kruni i Crvenoj zvezdi naširoko, ali još malo da se zadržimo na Skoplju i na Vardaru, jer ova imena mi jednostavno teraju me da i dalje pričamo o njima. Ti, Pančev, ste postali kumovi, ili tako? Tako, da. Jel ste u to vreme mogli da slutite i da se nazire onakav uspeh koji je ostvarila Crvena zvezda sa njima, pa i sa tobom pre Barija? Znalo se da mi smo definitivno prevazišli tu sredinu svojim igrama, već se čulo za nas i dosta klubova iz inostranstva, a i iz Jugoslavije su bile zainteresovani za nas. Međutim, što se tu dešava? Darko je otišao, trebao da ide u vojsku, i onda prešao u Crvenu zvezdu i posle zadnja utakmica, kad je Crvena zvezda došla u Skoplju, mi smo odigrali tu utakmicu i pobedili smo Crvenu zvezdu 3-0. Vardar. Jeste, Vardar, i onda ja sam dao gol i stvarno sam odigrao tu utakmicu mnogo kvalitetno. I tad je Šekularac bio na klupi i kaže: ko je bre ono teško prezime, ne mogu da ga izgovorim, Kanadar, tako onako kaže. I pitali ga. I onda trebao sam da idem ja vani. Već je bilo dogovoreno sve. Međutim, ostao sam tu zadnju utakmicu i tad trener bio Meto Spasovski, kaže: pa igraj, vidiš da je pun stadion, lepo je odigrati, zvezda dolazi, kompletan sastav. I tako da ja sam... Nije trebalo mnogo da me nagovore, ja sam počeo
odigrao utakmicu i posle toga već se pojavio interes Crvene zvezde. Bilo nekih dogovora, pregovora, međutim, tad direktor legenda Crvene zvezde, Dragan Žajić, bio ne protiv, nego jednostavno tu igrački kvaliteti nisu bili sporni. Međutim, sporno ono što sam ja, mislio on da sam ja to pobegao namerno, a ja nisam imao drugog izbora. Mora da slušaš ljude iz kluba, ti mora da, zato što imaš ugovor, i mene je bilo postavljen uslov da ja moram da idem u Vardar. Znači, nije to bila moja želja. Da. I tako da, posle puno natezanja, tu je jedan vaš kolega koji je u to vreme bio, Mišo Stojanović, bio blizak do Crvenu zvezdu, do samog Šekija, najveći inicijator da se taj transfer uspešno završi i zahvaljujući toj upornosti od Šekije, od Miše, i na kraju se ispostavilo da je to pravo rešenje. Jer posle ista ta godina vratili su se iz vojske Den Savičević i Darko. Pančev. Da, tu je bio Pixi, tu je Robi Prosenečki, već se uklopio Mozaik i treba neko od koji će da onaj prljave stvari da radi na teren. Zadnji vezni čuvena četvorka. Ali dobro iskomponovan tim koji se pravio godinama i koji je, eto, i posle nas, i posle mog i Pixijevog odlaska doživio vrhunac osvajajući evropski i svetski prvak. Već posle prve sezone ostvario je transfer u Deportivo La Coruña, pa nije učestvovao u osvajanju Kupa evropskih šampiona u Bariju, iako je bio nerazdvojan s Pančevom, Najdoskim, Dikom, Binom, Savićevićem, Marovićem. Zbog povrede je ostao i bez Mundijala 90. u Italiji. Tvoj transfer u Crvenu zvezdu sada si nas malo i podsjetio. Jel se sjećaš baš prvog dana? Mi te pamtimo po dresu broj 4, ali kako je izgledalo tvoje iskustvo? Prvi dan dolazaka u Beograd, susret sa navijačima, Marakana. Pa, dobro, za svakoga ono vreme, svaki koji se bavi, koji je akter, odnosno futbaler, sigurno da je Crvena zvezda najveći klub. Tu nema dileme, pogotovo za nas koji smo bili tamo. I to je velika čast. Jesi bio zvezdaš i pre zvezde? Pa, znate, ono kao deca... To je veće to pitanje. Da, veće to navijanje. Međutim, mi nismo imali tolike mogućnosti da to se bavimo tim. Mi smo počeli da igramo fudbal već od svoje 14. godine, kako je već počela ona omladinska, kadetska takmičenja. Tako da i posle prvi tim kad je došao, uvek je bila Zvezda omiljena, igrala dobar fudbal. To je bila velika četvorka, to je Partizan, to su Hajduk i Dinamo. Tako da bila možda jedna u top 10 liga. Jeste. U top 10 liga po kvalitetu. Ako ne i top 5, mnogi kažu. Pa, mnogi da kažu. Francuske, recimo, da. Koje sad. Kada sam pomenuo prvi dan boravka u Beogradu i Zvezdi, tada su svi fudbaleri koji su dolazili imali neke cimere i živeli su u iznajmljenim stanovima. Gde si ti boravio? Pa ja sam prvo bio smešten u hotel Metropol, pa onda u Mladost. Aha. Mladost i posle... Cimer? Pa, cimer prvo vreme bi bio Darko Panče, pošto ja i Darko smo bili cimeri. Makedonska veza. Pa, i ovde dok smo igrali u Vardar. Bilo je tako da nije bilo nikakvih problema, jer Ilija pre toga bio tamo i Ilija i Robi su bili cimeri. Tako da to je bilo u to vreme i kad su bili karantini i kad su bili naše utakmice, pripreme. I to je ta, čovjek s koji deliš sobu, to je nešto bitno, važno. Slagali smo se i na terenu i van terena. Jeste bežali sa priprema kao neki? Pa, da ti budem iskren, nisi imao ni previše gde da bežiš, gde da ideš. Zato što važnost je utakmice. Važnost je nošenja tog simbola, Crvena zvezda. To te mnogo obavezuje ne samo na samom terenu, nego i van terena da budeš primer. Budeš primjer kako treba da jedan mlad čovjek, jedan sportista i se ponaša i dostojinstveno da ga neki od novih, da li futbalera
ili omladina da ga sledi i da ga prati. Mm-hmm. Vidim da danas malo drugačije vreme, sad više prate druge mode, izlaci, uradili ovo, napili su se, to naše vreme nije bilo. Evo ovde vidimo šekularca. Da. Kako, šta je prva asocijacija na Šekija? Na Šekija to je čovek koji je mnogo razumeo fudbal, ima razumevanje prema igračima, zvezdina zvezda, legenda. Da. Jel bio strogi? Ideš, pa umeo da se našali. Da. Umeo da se našali, ali svi mi smo znali koliko i dokle možemo. Poštovali. Ti kad uđeš onaj prvi dan ono što sad kažete da Crvena zvezda, Dragoslav Šekularac je trener, legenda. Mm. Dragan Đajić je direktor, legenda. Vladimir Petrović Pižom, pomoćni trener, legenda. Dujković, legenda kluba. Znači, to su sva velika imena pred kojima stvarno treba da imaš respekt, početi da upiješ, da učiš i da budeš što bolji i fudbaler i čovjek. Ta sezona, dragi, 89-90, tvoja sezona u Crvenoj zvezdi, bila je trofejna u smislu duple krune. Da. Ima čak i VHS kaseta, ja je kod kuće imam VHS kaseta, Crvena zvezda 89-90. To je bila ona jedna, možda i najjača generacija, posle su dopune, ali ja i Pixi smo otišli, došli su Jugović i Siniša Mihajlović. Znači pokojni, pokojno dušu, prosti. Izvaredni futbaleri, izvaredni ljudi, to se samo dopunilo i napravili su ono što niko do tad nije uspeo da napravi. Osvojili su i evropsku i svetsku titulu. To je jedan tim, jedna slačionica koja kad uzmeš desno igra Robi, Pixi, pa Dejan, pa Darko. Ovamo dole bio Goran Jurić, Marović Slobodan, Dika Stanović golman, Najdovski, Mile Belodedić. Sa tono mesto jedno koje je bilo ispražnjeno. Bio sam ja, Refik Šabanađović, Vlado Stošić, Duško Radinović, Zoran Vujović, Mitar Makela i Vlado Lukić. Tad nije bilo, tad treba da se biješ na klupi da budeš. Konkurencija žestoka. Konkurencija da budeš. Ali opet zdrava konkurencija, da ste svi poštovali jedan drugoga. I ta zdrava konkurencija može da samo da rodi kvalitet. I tako je bilo. Tako je bilo. Znači, na svim treninzima i na utakmicama davali smo maksimum. I normalno, kako treniraš, tako i igraš. I to je doprinelo našim jačim timom, još jačanje sami. To su sve sami individualci koji mogu da reše utakmicu i da ne ide timo, oni mogu sami da reše utakmicu. Zašto držimo ovoliko dugo ovu fotografiju? Zbog ispunjenih tribina iza vas, a u pitanju je prvenstveni meč Crvena zvezda Rijeka. Dakle, u vaše vreme tribine su bile pune i kad je prvenstvo, ne samo kad je Evropa. Pa jeste. Malo više se... Sad imaš po televizijama razna prvenstva i ovo naše prvenstvo nije više kao što je bilo nekad, da ima takav kvalitet, da ta Jugoslovenska liga, vidite sad Dinamo, Crvena zvezda, Hajduk, Partizan ovde, pa kolika je to jačina, kolika je to moć. Međutim, ovako razvojeni, nešto se ima, nešto kao ideja se podržava da to se napravi, da jedna balkanska liga, ali mislim da to je mnogo teško da se to napravi. Teško i uvek ima i prednosti i mana, i to je baš tema svih tema, često se analizira. A dragi, sad opet pitanje svih pitanja, zašto samo jednu godinu, jednu sezonu u Crvenoj zvezdi? Ostavio si dubok trag i za tu jednu sezonu, ali možemo misliti šta bi tek bilo da si ostao duže, a bio bi ovaj trofej. Postoji žal za barijer? Sigurno. Taj barijer je svima nama koji smo bili u zvezdi. To je naš trofej. Znači, nisam bio tad, ja nisam bio učesnik zato što sam potpisao ugovor u Španiji, sam otišao u Deportivo La Coruña. Jedan ozbiljan projekat se pravio tad. Ta zadnja utakmica, ja sam odigrao jednu utakmicu oficijalnu za reprezentaciju Jugoslavije. To je bila u maj mesec, Poljska. Mm-hmm.
I tamo sam igrao i imao sam... 90. godina. To je pre svetskog prvenstva? Pre svetskog prvenstva. Znači i tad trebao da se objavi spisak. I kako je došlo finalna utakmica da se odigra Crvena zvezda Hajduk. Pre toga ja se povredim na utakmicu protiv Spartaka i nisam odigrao tu utakmicu i onda imao sam pred ugovor sa bokserom. Propao je to, taj ugovor, jer oni su mislili da i zbog godine i zbog financijskih usluga da to ne može da izdrži i koliko noga mi je bilo u geti. I onda, znaš, uvek kod svakoga od dostigneš vrhunac i onda taj mali pad koji se desio meni zbog povrede, ispao sam iz grupe za, možda i ne bi nije otišao, da, možda i ne bi, međutim, tu je bilo i ta zadnja utakmica bila provera gde sam, mislim da sam taj test uspešno položio. Ali, eto, desilo se ali to što se desilo. Koja povreda bila u pitanju? Zglob. Dakle, povreda koja je koštala i možda odlaska na svetsko prvenstvo, s obzirom da je tada bila u Italiji, čuveni mondijal u Italiji 90. godine. Ali, je li to jedan od razloga zbog ranijeg odlaska iz Crvene zvezde? Pa jedan od razloga, iako direktor Đajić je pozvao me, kaže, nema ništa, zadovoljni smo, računamo na tebe u slučaju da ne nađeš povoljni angažman koji tebe ti odgovara, slobodno ostani, imat ćeš bolje uslove nego što sad si imao i budi siguran da si ti igrač na koga računao. Međutim, kad propadne sve to i onda pojavi se Deportivo i jedan ozbiljan projekat, tamo je bio i Zoran Stojadinović, pa odmah posle nas došao i Đukić, napravila se jedna ta jugoslovenska kolonija. I mogu da ti kažem da, eto, izgubio sam nešto, ali dobio na drugom. Ono što se kaže što ne može da te slomi, može samo da te ojača, da te napravi još boljeg, još jačeg. I ideš tamo gde si stao. I to je život. I to je život. To je život. To je život. I ko zna šta bi, ko zna da li bi se i desio ovaj pehar i da si ostao zvezdu, to niko ne može da... Niko ne zna. Ne može da predvidi. Kad kreneš od jednog, od jedno malo mesto, gde sam tačno ja, Bitolj, od bez ikoga, bez ništa, sam da se provijaš po svetu. Viš, vidite kako nam je tekla karijera. Pelister, Vardar, Crvena zvezda, Deportivo La Corunja, Karšija ka Turciji i onda vratiš se kući, završiš karijeru i... Svuda pođe kuće, ali to ćemo isto malo kasnije. Dresovi, čuveni dresovi, Mr. Baby, Mr. kasnije Baby. Klasik. Zvezdašima mnogo dragi dresovi, pokušavam da nađem još neku fotografiju, ali da, uglavnom su misli, čuvaš opremu u dres, konkretno neki dres iz tog perioda? Imam samo jedan mi ostao kući, ova četvorka ovde gde je pocepano, gde je pocepano tu malo i nije ništa dirnuto, jer ranije mi nismo imali mogućnosti, nemaš odakle da, ni da kupiš ni da uzmeš. I onda, snalazili smo se na ovaj ili na onaj način i imaš puno prijatelja, imaš drugo, svi traže, žela, ti da imaš i kamion, malo bi bilo. U vaše vreme je ekonom bio Stole, koji dan danas u Crvenoj zvezdi i mi ga znamo kao, boga mi, ne da, teško je doći... Vranjanac. Teško je doći do dresa preko njega. Teško. Je li takav bio i u vašem... Jeste. Ko da mu tražiš milion evra. Kuću. Ali opravdano. Opravdano, ako izgubiš jedan dres, ako izgubiš jedan dres, onda ti mora da menjaš celi komplet. Da. Sad vidite, to je sad novo, 99 broj 88, pa tu je štampanje, marketinjski, sad su mnogo jači klubovi. Sve to, da. Fudbal postoji industrija, ne samo sport, ali ima tu neku draž. To tvoje vreme i uopšte vaše vreme, čitave generacije, brojevi su bili od 1 do 11 i znalo se koja pozicija, koji broj nosi. Još malo pa ćemo dočekati trocifrene brojeve na dresovima, ali dobro, to je neka druga vremena. Ovde opet vidim i Najdurskog, i Pančeva, i Drizić. Da, on je bio sa nama isto u prvi deo, pa posle toga on je otišao pa došao Mile Beludedić umesto njega. Ipak, s kim si se najviše družio? Je li to makedonska veza, Najdurski, Pančevi? Pa dobro, najbliži smo i od ranije to isto i sad. Znaš, imaš previše obaveza.
A u to vreme dok sam bio u Crvenoj zvezdi, rodila mi se ćerka. Od prvog braka. Ta velika rada, da, 90-ta godina. I onda 89-ta. A 89-ta. I onda više si posvećen kući. Da. Odmaraš, jel, mnogo je bilo naporno. Svaka nedelja, sreda, te kup utakmice, te izlasi Evropa, pa ti moraš da budeš maksimalno spreman, ti ne možeš da ostaviš ništa na slučaj, lako ćemo. Jel, ovo su fudbalske veličine koje si igrao i to mora da pratiš, mora da trčiš, mora duplo da budeš spremniji od svih, kako bi si začuo svoje mesto koje su ti poverili. Pomenuo si Evropu, sećanja me ne vara, tada je bio Žalgiris u to vreme jak klub, vaš rival, i ti si dao gol čak. Da. Ne mogu setiti da li u Beogradu ili tamo. Ja dao sam po jedan gol, do onako god da se upišiš. Da, Žalgiris, posle toga kup Jugoslavije, Lira je priznan, kad smo ih dobili 8-2, onaj čuveni Pixijev gol od volej, i onda u prvenstvu, prva utakmica protiv Slobode iz Tuzle. Tad su bili golovi i taj čuveni Pixijev volej, i golovi Pixijev gol iz kornera, i gol prosinečkog sa autokomande, što dan-danas kažu u derbiju. Po čemu pamtiš derbije iz te sezone? Ovo je baš fotografija sa jednog od derbija. Rekao bih da je Marakana ipak. Jeste. To je 1-0. 1-0 kad smo pobedili Partizana. Mislim da je Lukić dao zadnji ili predzadnji minut. Pred kraj meča. Partizan igrao dosta dobro i bili smo tu, iznenačeni. Međutim, eto, to je prelomilo i posle krenulo na bolje. Je li bilo druženje s Partizanacima? Sad opet bih pomenuo makedonsku vezu. Đurovski je tako igrao, Đurovski. Milko je igrao, prešao iz Zvezde u Partizan. Mi smo se družili sa Stanokovićem. Vojadin Stanoković bio tamo i... On je vaš iz Vardara još. Da. Ima jednu manu, otišao je tamo. Ja, to je dan danas, važe peckanje. Važe ta peckanje, pogrešio. I oni u to vreme smo se družili. Imali smo baš prijatni momenti. Ovako izađeš negde, popiješ kafu, družiš se. Za drugo nije bilo vremena, ali obaveze su bili pre velike da izađeš. Bukvalno, Beograd nas je video, mi nismo videli Beograd. Da, jednostavno nije bilo vremena za tako nešto. Opet držimo u fotografiju, nekako i sa njom da završimo, da zaokružimo priču o Crvenoj zvezdi pre nego što se osvrnemo na Deportivo i tvoje kasnije dane. Jel sad, kad sve sumiramo, jel postoji danas žal posle toliko godina za ovim pekarom, da ipak tvoje prezime bude izgravirano i da budeš jedna od zvezdinih zvezda, s obzirom da ta generacija je dobila ulogu zvezdine zvezde? Pa, pravo da vam kažem, na neki način jeste. Mi smo skoro isti tim, pojačan sa Jugovićem i Mihajlovićem, osvojio i Binić, osvojio ovaj trofej. Ja nisam, ali isto ko da jesam. Zašto? To je istorija, ako igraš jedan put za Crvenu zvezdu, celi život ti ostaje to. To je naš klub, samo menjaju se uloge. Nekako te zvezdaši tako i smatraju, baš ovo što si sada ti izrekao, kao da si i bio deo ekipe u Bariju, jer svi ovi su tvoji saigrači bili. U Deportivu La Korunja delio je slačionicu sa Miroslavom Đukićem, tadašnjim pojačanjem iz Rada. Zajedno su krčali put slavnog kluba iz druge u prvu ligu Španije. Za Jugoslaviju je odigrao jedan meč, a po raspadu zajedničke države igrao je za nacionalni tim Makedonije. Bio je i selektor svojih Makedonaca u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo 2002. kada je imao i zanimljiv susret s legendarnim Peleom. Deportivo La Korunja u to vreme, opet malo da podsjetimo, je bio izuzetno jak klub. Pa Deportivo... Mnogo jači nego danas. Da. U momentu kad smo potpisali Stojadinović Đukić i ja, imao ambicije, bilo je nekih njihovih igrača koji su kvalitetni, Španci. I onda kad smo došli, mi opet apetiti porasli. I onda narednu godinu smo
odmah istu godinu smo ušli u ligu, prvu ligu, i onda narednu godinu smo ostali. I onda već počeo da se pravi jedan mnogo moćan silni Depor. Došao Bebeto, Mauro Silva, Donato i ostali španski reprezentativci. I već počela ona epoha silnog Deportiva, što je isto tako jedan dobar pokazatelj da svi mi koji smo otišli tamo sa ovih prostora ostavili smo duboke tragove i tamo. I onda posle toga... U dve sezone u Španiji, je li tako? Dve sezone. Jedna druga liga, druga prva liga. Mm-hmm. I to je bilo jedno isto lepo, baš prijatni momenti. Mm-hmm. Ali najviše te veže uspeh. Mm-hmm. Deportivo isto tako druga godina je ostao u ligu. Slavlje prva godina, posle 19 godina isto tako Deportivo ušao u prvu ligu. 19 godina je čekao taj ulazak u prvu ligu, namestilo se, evo, mi smo akteri, sve je lepo bilo i onda, kako godine dolaze već, počeo sam da razmišljam za vraćanje prema kući. Ali nešto sam, dragi, i stavio na papir, ne bi li izostavio u tokom razgovora, pa ovdje imam znak pitanja 92. 93. Nekakva je prazninaš. O čemu se tačno radi? Deportivo, ta ostala praznina, jer vratio sam se u Bitolj. Mm-hmm. I onda, kako se raspala Jugoslavija, onda nisam mogao da uzmem papire. Zato što morao sam da se vratim da uzmem pasoš. I onda vratio se nazad, pa i raskinuo sam ugovor sa Deportivom, trebao sam da ostanem još godinu dana. Nisam ostao, vratio se nazad, igrao sam u Pelister. I posle samo godinu dana u Bitolj nisam se penzionisao, otišao sam u Karšijak. Turska, Izmir. I onda kako se formirala reprezentacija Makedonije, kompletna ta generacija, onda me navelo da probam još malo da odigram za reprezentaciju, za svoju zemlju. I posle Karšijeke vratio sam se u Prilep i tamo završio karijeru. Pobeda Prilep, da. I tamo sam završio karijeru. To je 95. godina. 95. godina. Možda sam mogao još malo, jer to nije neki nivo bio. Pa 35 godine, ali već sam odmah postao trener. Mm-hmm. U Prilepu, jel Kiro Dučinovski otišao vani i odmor nema. I odmah iz Kopačke na klupu. Trenerku. Učim sebe, učim druge, onda ti ne možeš ni isto igrati i biti trener. To su dve protivljene funkcije. Ovako misliš za sebe i igraš u klubu se. Ovako misliš za sve i razmišljaš, jel to nije tako jednostavno da napraviš taj trenažni proces, pa da radiš sa igračima, onda to. I ja počeo suko rukave i počeo sam da učim, da idem, da sledim. Dolazio sam često po Srbiji, nek pod Ljupka Petrovića bio puno puta i onda bio kod Osima ovamo u Austriju. Pa odlazio sam u Španiju, od Deportivo u Celta Vigo, pa bio sam par puta u Madrid da pratim Atletico i Real Madrid, jer to me zanimalo. Atletico je ovaj klub siromasik, klub koji se gine, se bori, a dok Real Madrid je klub koji voli da igra, da se nadigrava. I Real Madrid uvek ide na što atraktivniji, što bolji fudbal. I dan danas je ostao to, vidiš, isto tamo. Uvek treba da učiš. Je li ovo jedna od tih fotografija iz prvih početka trenerskih dana. Ti i legendarni Pele, Brazilac, nedavno preminuli. Ovo je, piše 99. To je u Japanu, u Tokiju, kad su se izvlačili parove za grupe za svetsko prvenstvo. Južna Koreja, da. I tad selektori svih zemalja smo imali seminar, neki kurs, i na koji je bio i Pele, bio na predavač na tom kursu. Makedonija, ti si tada bio selektor Makedonije. Selektor makedonske reprezentacije. Podsjeti nas na vašu kvalifikacijonu grupu, kako je to baš bilo? Naša kvalifikacijona grupa bila Češka, Holandija,
Ukrajina, i ne sjećam se sad koja da. Je bila, to je davno utakmica Holandija, Makedonija. Legendarni Marko Van Basten, on je bio selektor Holandije. Da. Selektor Holandije, pre utakmice, to se igrači zagrevaju. Malo smo pričali. U Zvezdi nisi zakačio onu sezonu kad je igrali Zvezda Milan? Ne. Da, tad je Van Basten bio kapitan Milana. Ja sam narednu godinu došao. Da, narednu godinu, ali evo sad konkretno ova fotografija dvojice istinskih legenda, ti i Marko Van Basten, se sećaš možda o čemu ste razgovarali baš ovde? Ništa, ono, uobičajeno, kako, šta je. I pred utakmicu, nema trener koji je onako nonšalantan, svako si... Sima svoje muke, kako da dobije utakmicu, ima neko povređen, nepovređen, zamišljen si malo, ali to je onaj pozitivni dok ne počne utakmica. Dragi, i za sam kraj, logično pitanje se nameće posle ovakve karijere i igračke i trenerske. Hoće li biti drugi mandat u Crvenoj zvezdi ovoga puta kao trener? Da li ćemo te videti jednog dana kao trenera Crvene zvezde? Pa, iskreno, kažem, sad mislim da ni kod mene ne postoje takve ambicije, zato što sad ima Crvena zvezda toliko mogućnosti da može da bira od svojih bivših fudbalera koji su aktuelni treneri na nekim mestima. Onda ambicije Crvene zvezde je da taj san, da se ponovi onaj veliki uspeh. Za mene je kasno već za to. Meni je dobro ovde, polako. Čekam penzionerske dane i uživam u životu. Nekako je skromnost i tvoja vrlina, ali i vrlina svih Makedonaca i Pančevine i Doskova. Nekako ste svi slični po pitanju skromnosti. Hvala ti puno na odvojenom vremenu i bilo zadovoljstvo prisjetiti se. Zadovoljstvo. Malo je vremena, ali opet smo se prisjetili nečega. Zadovoljstvo je ovo strano.